nikako ne mogu da pronađu zajednički jezik. U eliti je u toku anketa, a takmičari biraju 3 najodanija ukućana. Ivan Marinković i Miljana Kulić ušli su i nikad veći rat. On napravio celu respektativu njenog boravka u kući, a Miljana ne može da dođe sebi. Cimeri izludeli zbog Ivanovog odugovlačenja u izlaganju. Osim što je odana keramici i obući, najviše je odana porodici. Kada ima odnose sa partnerima, pa stavi maminu sliku dok je na 100% sa svojim partnerom u krevetu. Takođe je odana i groblju, gde sahranjuje živog čoveka. Takođe je Darjanovu majku Bahriju stavila u beli čaršaf. Zatim odana je svojim prijateljima u kući koji su favoriti, a to su Mensur ove godine, Anita i naravno Aleks Nikolić koja je pobedila. Odana je dvoru jer kaže da je princeza i sve ostalo, a ona je dvorska luda. Takođe je odana Maji Marinković kojoj govori najgnusnije stvari i vređa joj majku. Odana je prema ovom prostoru, WC šolji i ostalim prostorima. Želim da se obratim Centru za socijalni rad za uznemiravanje i psihičko zlostavljanje prema alkoholu i tabletama, rekao je Ivan. Samo se vi zaluđujte i živite u zabludi. Ja ne znam ko za ovo glasa, verovatno monstrumi koji prete deci i koji ne vode računa o svojoj deci. Presmešan mi je, samo neka proziva, dodala je Miljana. Ovo je nehumano, ponavljaš se non stop, namerno nas maltretiraš ovde, rekla je Sara.